Normalnica mora, samo tako udara. E, upravo si rekao, maca je normalna, ona je obična. Nije nego obrnuta. Pa kako lože... Boro, iskreno ti kažem, sam sebe lažeš. Dobro... Kaže, nije neobrnuto. Čekaj, evo i tebe, dobro si mi pitanje, dobro si pitanje postoje. Ne znaš. Filipe, Miljana... Hajde, sedi tamo, hajde. Miljana ili matora? Evo te, Boro, strašno konkurenciju, sve ste bili po nekako. Pa nisam ja prik ovdje, brate, nisam pazi modo. Čekaj, Miljana ili matora? Ti liču jebote! Imamo jedan kvazi modo. Nije, brate, ja razumem kao ono. Ba, što ne bi? Matora, brate. Matora? Čekaj, matora, brate. Ajde, matora ovo. Kako ne znam, pa da mi plaću. Evo, Jelena, ali što je? Jackson ili Sloba? Sa Jacksom je bio već. Ali pa ne, dobro. Ali postavljaš glupa pitanja, bre. Ti žuti pas. Što? Ja promenjam u svom poštovanju, majke. Ja bi sa Slobom, kad bi morala da biram. Samo ću vam reći, vi mnogo pocijenjujete Slobu. Da. To što ti kažeš bebica, on je sve samo nije bebica. On tako izgleda. On je foliran, to ima maska jedna. Baš mislim da ti koji se hvale da jebu dobro, baš mislim da ti ne jebu dobro. Sloba se nikad nije hvalio. To je tako, onaj koji se hvali. A pa ja tako muškajce volim koji se ne, e, imam ovu, pa ja kako to ja jebem. Filipe, ovo ti je pitanje finala. Bilo da vidiš kako bi te izjebo i to. Jer ti koji se hvale, nemaju pojma. E, kao ovdje neka pro meni, nemaju pojma. Žao mi što sam bacila onaj honorovice. Nije sedmični, no 15 da. Nije, no ti sedmični.